Jutro smo obavestili da je po mojoj tužbi zakazano suđenje protiv nekih novinara, producenata, zbog uvrede koje su na moj račun iznali u onom filmu Vladalac, gde sam negativno rođen, kriminalac, svakakav. Nikada u poslednjih 11 godina nisam podneo tužbu ni protiv jednog novinara. Ili se makar neko nazivao novinarom. Niti sam to učinio ovog puta, uradio advokat po generalnom ovlašćenju i istog sekunda će povući tu tužbu, jer ja to ne radim. Ne radim zato što oni nisu mogli da unište ni moju čast, niti da naškode mog ugledu, jer taj ugled i nemaju. A to može da uradi samo onaj ko ima ugled i samo onaj ko govori istinu. To mi je kao kada bih govorio da ovi koji protestuju danima i koji pričaju izdaji mogu da mi unište ugled, a znamo šta su uradili našem narodu dok su bili na vlasti. Zato, narode, danas imamo pametnija posla u Sremskoj Mitrovici u 6 sati da govorimo o budućnosti Srbije.